Jel, ja nemam po prstima. Izvini. Jovane, pa što ideš crni Jovane bez glave ulicom? Vi niste videli, čuli, pročitali. Šta to? Nisi dobila nikakvu poruku. Ne, nisam gledala, imam preče posla, pomaže mi Levi. Svi koje poznajem su dobili ovu poruku. Jovan je ljakse, sluša narodnjaki, turbo folk i turbo pop i gleda reality. I jedina rečenica koju može da sklopi je ja sam tu za tebe. I još. Ma ne, pa nisi valjda. Molim, zar si ti poverovala? Pa to nisam ja, pogledaj bolje. Zar se ne vidi odmah? U stvari vidi se, kad se bolje pogleda. Ne veš ta fotomontaža. Ali niko ne pogleda bolje. Svi su poverovali. Kako to? E pa moj Jovane, mislim da su tebi potrebne... Plus. Evo je. Potrebno ti je da pogledaš kroz medijsku lupu. Mislim da ti to može pomoći. Draga Mozilla, čini mi se da prenošenje vesti nikad nije bilo lakše. Terabajti lete sajber prostorom. Kopeni! Tako je, upotrebom raznoraznih uređaja svako može da stvori i pošalje nam sliku ili video ili tekst o događaju iz okruženja da ga podeli sa svojim pratiocima na društvenim mrežama. Da. Samo nas bombarduju. Strašno. Da sam znala da je ovoliko teško biti internet pretraživačica, učila bih ja za frizerku. Ili krojačicu, da. Krojačicu, draga moja, Farboxe, to je gospodski posao. A ovako, nas dve pretraživačice nemamo sekunde mira. Ha, evo, evo, opet stiže informacija, ma možemo jednu belu kafu na miru da popijemo? Ja stvarno ne znam više šta pričam i kome šta prosleđujem. Pravo zagušenje, Uopšte se ne obraća dovoljna pažnja na pouzdanost medijske poruke. Da. Samo prosleđuj, lajkuj, šeruj, ne mogu. Znaš šta? Informisanje vrlo često postane dezinformisanje. To često bude. Ako ne proverimo vest, ne preispitamo poreklo, značenje, pouzdanost poruke. Znaš šta? Kad sam ja prvi put htjela da izađem na kafu sa jednim pretraživačem, moja strina je morala da zna sve o njemu. Taman posao da me pusti dok ne sazna u kakvom je folderu rastao. Ja to pričaš o... Ma ne spominji mu ime. Zamisli, na naše prvo surfovanje sajber prostorom došao je u belim čarapama. U belim čarapama. I još je bio niži od mene za 3 gigabajta. Sve je išao na prstima da to ne primetim. Zakuni se, to mi nikad nisi rekao. A mukica. Ja. Baš mi je drago da sam to saznao, ali ja i dalje ne smijem na ulicu. Kako da saznam ko mi je ovo uradio i zašto? Možda si upravo postavio veoma bitna pitanja. Sad mi je baš lakše. A inače, zašto ste vas dve tako obučene? Jer ovo može biti pravi detektivski slučaj. Tako je, koleginice Jovana. Da ispitamo oštećenog, koji je u ovom slučaju naš svedok. Nego šta ćemo? U sobi za ispitivanje, Jovan, kontraverzni učenik srednje drvno-prerađivačke škole, pokušava da pobije informacije koje kuljaju s naslovnih strana tabloida, s društvenih mreža, televizije, radija. O čitavom slučaju izveštavaće vas vaš pouzdani robot Radenko, zvani Radenko. Jovane, da li imaš uopšte ideju zašto je nastala ova priča? Pojma nemam. Da li si se s nekim posvađao? Ne, nisam, koliko ja znam. Da li slušaš turbo folk pop? Uživaš li u promuklom arlaukanju PC jeci mece? Ne, bože. Dobro, dobro.
A da li si možda nekome rekao onu bistroumnu rečenicu? Ja sam tu za tebe. Ili on je tu za nju, a ona za njega. A on je za njih, a njih za mene. Jel? Ne, nisam. Fuj. Dobro. Jovane, gde si bio juče između 9 i 9:15? U kupatilu. Dobro, nemoj dalje. Dobro. A gde si bio juče između 11 i 45 i 11 i 55? U školi. Predavao sam svoju biografiju. Kandidujem se za predsednika svih predsednika odeljenja. Pa što nam to ranije nisi rekao? Pa ovaj slučaj, tako reći, je rešen. Upravo tako, Jovane. Ček, kako rešen? Šta rešen? Meni ovde ništa nije jasno. Aha. Pa pogledaj malo bolje kroz... detektivsku medijsku lupu. Da, moja Firefox. Evo i u šolji jasno stoji. Plasiraju se i šire pogrešne informacije. Iz neznanja, neprofesionalnosti, neodgovornosti, ali i dezinformacije koje neko objavljuje sa određenim ciljem. Užas! Diskredituje se ličnosti, društva, pokreti. Obmanjivač to može da radi iz zlobe. Iz lične koristi, po zadatku onoga koga finansira. Agregatori vesti, blogeri, provokatori, komentatori, građani, novinari, svi oni se takmiče s profesionalnim novinarima za pažnju javnosti. Izmišljotine se predstavljaju kao vesti. Da. Granice blede između legitimnog novinarstva i propagande, zabave, samopromocije. Da stavim palac, da vidim gde ovodi. Od izvora dva putića vode na tri strane. Znaš kako kažu? Koj me voli, koj me mrzi, neka glasa za me. Mislim da smo na dobrom putu da odgovorimo. Ko je proširio lažnu informaciju o tebi? Zašto je ta informacija nastala? Kako je priča proširena? I na kraju, šta je ono što nedostaje ovoj priči? Hoćeš da znaš šta nedostaje? Nedostaje istina, a to možete da čujete samo od mene. Naime, ja nikada ne bih obukao onako nešto glupo kao sa one slike. Slušam samo disco i japanski rock'n'roll. I volim da jodlujem. Nazire se istina. Kandidat na predsjedničkim izborima i odluje. Dobro. A reci mi, Jovane, da li imaš protiv kandidata na izborima svih odeljenskih predsjednika? Da, u stvari, Melanija se prijavila, ali ona nikad ne bi uradila tako nešto. Dobro. A možda neko blizak njoj? Da li te neko skoro fotografisao ili ti možda tražio neku fotografiju? Jeste, da. Milorad mi je tražio da se slikam kako pevam, baš ovako, i da mu pošaljem posle tu fotografiju. Mislim da je ovaj slučaj rešen. Jovane, ti si oklevetena žrtva svoje predsjedničke karijere. Sve ovo je dobro smišljeno kako bi pobedio tvoj protiv kandidat. Meni je ipak najzanimljivije ono s jodlovanjem. To će više privući pažnju od istine. Budući predsednik jodluje. Pa dobro, razumeo sam, ali šta ja sad s tim da radim? Da li si možda sačuvao tu fotografiju? Da, jesam. Pa odlično. Onda ćeš tu fotografiju proslediti svima i pored ćeš staviti originalnu fotografiju, tako da će svi videti da je u pitanju fotomontaža. A imaš i naše fotografije s koncerta onog japanskog benda što je gostovao u Beogradu? To sve ako hoćeš da se boriš na taj način. A koji je drugi? Svako ko te poznaje zanemareće ove gluposti. Evo, ja bih uvek glasala za tebe. Stvarno? Istraživanje koje je nedavno sprovedeno u Velikoj Britaniji pokazalo je da je samo 4% ispitanika moglo da razlikuje lažne vesti od pravih, zamisli. A nije čudo, zato što su ljudi bombardovani informacijama. Još sam primetila, moja Mozila,
da lako poverujemo u sve što čujemo ili pročitamo od prijatelja. Bilo to vest ili novinski članak. Ma znam, moja Firefox, takvi smo. A ne bi trebalo i da i od prijatelja vest treba proveriti. Ali tebi verujem. Ja uvek tražim više izvora kad proveravam neku informaciju. A vi razmislite koliko puta ste bez ikakvog razmišljanja poverovali u veliki naslov, još pronosili neproverenu vest. Evo, ja nikom nikad ne bi ispričala da tvoj dečko nosi bele čarape. A Majo, ja to nikada nisam rekla. Ma šalim se, muzilče moje. Al ti je što? Yes. Nije uopšte smešno, moja koleginice pretraživačice. Od sad ću pažljivije da delim informacije iz moje memorije pamćenja. Tvoj štos može nekome da postane vest. Takvo je vreme. Ma čini ti se. Mi živimo u dobu proverenih informacija i dobronamernih medija. E, ovaj štos ti je dobar.